Ovim poslom naša sugrađanka Aleksandra počela je da se bavi iz čiste potrebe, jer i sama ima dva ljubimca kojima je poželala da napravi jaknice. Kada je to uspešno završila i prošetala Lunu i Lolu gradom, ljudi su joj sami prilazili sa pitanjem gde je nabavila tu odeću, a kada bi im odgovorila da je to njenih rukodelo, usledile su i poručbine. Trenutno u ovom zimskom periodu najviše se poručuju jaknice, kaže Aleksandra. Ja uzmem određene mere koje se naravno razlikuju od ovih ljudskih mera. Uzmemo mere i izmerimo, proverimo materijale, izaberemo materijale i posle toga napravimo. Znači, isključivo radimo po merenju, jer to je u suštini najbolja varijanta. Znači, da se izmeri kuca, da on ima određene svoje prave mere i onda u budućnosti, ako u dalje vreme nekome treba opet nešto, samo nas zovu i kažu treba za Fifija to i to i mi onda po tim merama pravimo. Materijale koje naša sugrađanka koristi isti su kao i oni od kojih se prave jakne i duksevi za nas ljude. Kuce su male i sigurno im je hladno, pa se ona brine da ih makar uz pomoć odevnih predmeta zaštiti od zime. A reakcije ljudi kada vide njen štand na nekom od sajmova su različite. Simpatično im je to i obično misle da je za decu, ali kad primete da ruke u stvari ne stoje sa strane nego napred, malo im je to čudno. Kad im objasnim da je za kuce, vlada otprilike, u većini slučajeva vlada oduševljenje i onda se izvinjavaju što oni nemaju u stvari kucu, ali im je jako odlična ideja i otprilike svako kaže da će ispričati taj slučaj kako im se desio, da su bili ubeđeni da je za decu. Zahtevi vlasnika pasa se razlikuju. Uglavnom traže da njihove kuce dobiju toplu garderobu. Međutim, postoji i one ekstremne situacije. Naime, devojka koja se udavala želela je da njenom psu Aleksandra sašije odelo. Ja sam u tom momentu iskreno mislila da je skrivena kamera. Ja sam rekla nema problema, napravit ćemo leptir mašnu i to je to. Ne, ona je insistirala da on ima odelo, isključivo odelo i ja sam rekla, nisam do sad radila tako nešto, probaću, ne garantujem, ali ću probati. Posle 2-3 dana uspela sam da napravim pravi smoking, znači sa belom košuljom, leptir, ljubičastom leptir mašnom, crni smoking je bio plišani, devojka je bila oduševljena. Mi smo upitali naše sugrađane, oblače li oni svoje ljubimce? Pa da, imam dva psa i oblačim ih. A gde kupujete garderobu, gde nabavite? Pa uglavnom internetu. Ne. Ne, mislim da to nije potrebno, samo hranu i opremu, ali garderobu ne. Ove godine usledila je još jedna nesvakidašnja poručbina, gde devojka traži da se sašije venčanica za njenog psa. Iako je počela samo sa jaknicama, poručbine koje je Aleksandra dobijala zahtevale su i haljinice, kapice, pa čak i gaćice za pse. A osim što je zadovoljna prodajom, naša sugrađanka izuzetno uživa u ovom poslu i druženju sa raznim rasama pasa.